Evo, sastavio sam. Da čujemo. Prebudi Gregovića, njega se tiče. Sipit ću mu malo vrane domaće brazilske kafe na ruku. Dobra ideja. Jesi ti ludo, peče me jadan, budaletino. Što ti je? A kako je napisao petiću protiv Brakusa? A gdje njemu da piše i šta, evo, nije mogo sastavit četiri razreda ostale, sad će sastavlja peticije, si lud, bre. Ajde. Mene samo me je porodično u radnom visokom učiteljica bila majka učiteljica života. Koki, da li si uopšte svestan koliko si logičkih grešaka napravio u toj saobraćajnici koju si sada izrekao? A vi ste mi kao akademici, gledaj. Ovaj samo spava, Gregović, ti kuvaš kafu koju niko ne pije. Ajde, valja, malo počinu od sremena na vrijeme. Ajde, pročitaj to proti Brakuša što imaš, ajde. Jeste, ajde reci, gup ti deder. Šta deder? Ajde, pročitaj to proti Brakuša i ne pravi se glup, ajde, ajde. Ja se zaboravim. Ovako. Dosta ti je zuluma moćnika i tajkuna Brakusa. Preko glavi ti je da koje kakvi neuki neškolovane materije pojavljuju u televizoru. Potpiš peticiju za njegovu smjenu sa mjesta voditelja televizijskog programa Brakusovi dobri ljudi i postavljenje Darka Kokoruša Kokija na njegov položaj. Što je potpišete? Lepo sastavljeno, ali ima jedna sitnica. Predlažem da se u peticiji izbaci ono, citiram, Darka Kokoruša Kokija i ubaci, citiram, Aleksandra Bekana Todorovića. Tim činom bi ta peticija dobila na ozbiljnosti i tačnosti i jačini. Odbija se sa gnušanjem. Što? Ajde bre, jadan, svi znaju ovdje ko je glavna faca, ko je jedini sa integritetom ovdje. Pri tom ne bi trebalo propuštati priliku, iskoristiti sam onaj potencijal koji posjeduje crnogorsko peticijono tijelo koje imamo ođe u Vojvodinu, ođe studenti, crnogorci, direktore, ajde bre, to je to. Šta je? Šta? Urađena je nova sistematizacija po kojoj u ovom radnom prostoru najviše može da radi dva čoveka. E sad, naravno ima mesta i za kavez sa omanjom životinjom, recimo mungosom. Tako da imate sad kratko vreme da se dogovorite između sebe koji od vas je tehnološki višak i koji će od vas trojice da napusti firmu. Vi se to dogovorite između sebe, ja odoh, počinje mi emisija. Dobro večer, dobri ljudi. Ja sam Brakus, ovo su Brakusovi dobri ljudi i ovog četvrtka na Radio Televiziji Vojvodine. Evo vidite kako sam fino dizajniran danas. Ova predivna majica, fantastična, održi život. A kako to mogu odmah da uradim putem mog mobilnog telefona, pitaću gospodina Sergeja Trifunovića. Vrlo jednostavno, dakle, naši mobilni operateri funkcionišu na sljedeći način. Morate da ukucate poruku na 5757, dakle 5757 je zajednički broj za... To je primalac, jel da? Tako je, sve tri mreže, dakle Telenor, Telekom, VIP, isti broj, dakle čiji god ste pretplatnik, 5757. Vrlo je bitno da poruka sadrži bilo kakav karakter. Bilo kakav. Dakle, možete napisati smiley, možete napisati zdravo, što ja obično činim, dobro jutro. Možete napisati B, which stands for... Brakus. I bitno je, dakle, ovom porukom donirate 100 dinara na račun Humanitarnog fonda Podrži život koji se bavi prikupljenim sredstava za lečenje bolesne dece. Dakle, eto, činite to vi ispred malih TV ekrana vaših prijemnika i donirat ćete 100 dinara. Verujem da svaka osoba, ja sam trenutno zaboravio telefon, učinio bih isto. Svaka osoba koja ima da plati račun za telefon ima isto, je li stiglo? Hvala što podržavate Dečiji život, fondacija Podrži život. To kad stigne, to znači da je poruka uspješno odaslata, primljena i da ste upravo donirali 100 dinara na račun naše fondacije, na čemu ćemo mi biti zahvalni. Reci mi, Sergej, kako dugo već Podrži život funkcioniš? Pa mi postojimo nekih, u martu smo proslavili nekih godinu dana. Vrlo lepo i uspešno, kad kažem uspešno, rezime priče je da smo, hajde kažemo, pomogli nekih 12-ak dece u tom trenutku, sad već to ide više, od kojih su bile 4 životno bitne operacije, dakle, deca koja su bila životno ugrožena,
Tako da možemo slobodno kažemo da smo spasili nekad 4 dečije života ili pomogli bar u spašavanju, što je jako lepo. Dobro, ovo je, u globalu, ovaj način slanjem SMS-a je jedini koji može, ne, ili postoji... Ne, na sajtu Fondacije Podrži život, ukucate podrživot.com, postoji, dakle, tri računa, dakle, ima devizni račun, ima naš dinarski račun, sa sve instrukcijama za uplatu iz inostranstva, IBAN, SWIFT i tako dalje. Međutim, ovo se ispostavio kao najbrži način, zato što ljudi nemaju više, ako se sećate, ranije to bilo ono uplatnica, infostan, pa se ti ideš u poštu, platiš, pa popunjavaš, što su gluposti. A ovo je zapravo mnogo, mnogo brže, jer ti potrošiš 35 sekundi vremena da pošalješ SMS, što i onako radiš u toku dana, bar 15 puta. Više. Neki manijaci kao ja i po 200. E, pa isto. Ali, tako da je to najbrži način i ono što ja u suštini u toj nekoj kampanji pokušavam i rečenice koju ću ponavljati kao ono, luda baba, dakle, kada bi milion Srba jednom mesečno pustilo jednu poruku na 5757, znači mi bi svakog meseca imali milion, skoro milion eura na raspolaganju. Nešto malo manje miliona. I onda ne bi morali da radimo pojedinačne kampanje za pomozite Slavici, pomozite Leposavi, pomozite Maci, pomozite Peri, nego bi stalno imali na raspolaganju određenu količinu para koje mi vrlo brzo, pošto nam stalno dolaze deca s problemima, nažalost toga ima mnogo, onda bi mogli odmah da reagujemo. I mi se u suštini trudimo da naš upravni odbor, u kome su, dakle, i Žarko Paspalj, i profesor dr. Ratko Božević, i Svetislav Basara, i Dragan Jećimović, koji trenutno na Nepalu, valjda živi i zdrav. Pokušavamo stvarno da ne davimo birokratijom, da stvarno reagujemo najbrže moguće. Ne, to je i jedini ispravan put, čini mi se, znači što brže i što efikasnije da se pomogu. Tako je, mislim, u suštini je vrlo bitno da, zato imamo, ja bih zamolio svog PR-a i drugaricu Slavicu da dođe ovde da sedne pored mene. Lepo može, dođi. Ti si ozvučena, ljubavi, dođi. Ja sam, naravno. Sada gledam sve vreme šta radiš i samo se pitam da li je moja ovde uloga samo ovako da sednem i da ovako budeš lepa. Trepnem. Pa to. Pa ja sam prvo planirao. Sedi trepči. Ja sam prvo planirao da njega pitam o filmskoj i pozorišnoj umetnosti. Ne, on je hteo. Može ona sada, to ću nema veze, naravno. Ne, ja ću pričati o filmskoj TV umetnosti. Ja, on će. Koje je poslednje ostvarenje gde je Sergej i briljirao? Kako bih vam rekla, ja mislim da... Strašnije. Da, to je briljirao i poprilično je, ja mislim, onako lepše izgledao. Nećeš mi zabriti šefe. Uprost se dobila otkaz. Ako hoćete svakako da me zadržite na standardnu poslu, možete 5757 izdati. Dakle, Katarina Danilić, zvana Slavica ili Leposava, pošto je Slavica prosto jednostavno ime za sekretaricu. A i prvi jugoslovenski posmrtni film. Tako, i prvi posmrtni jugoslovenski film, kad smo već kod filma, tako je. Kad smo već tu. Je PR sekretari sve i svija u fondaciji. Dakle, ono obično što sve zapravo ide preko nje. Onda kad tako zovu ljudi, onda ja prebacim na njen telefon. I onda ono objasni ljudima šta treba pošalju. To su 3-4 stvari. Mailovi, ne znam... Šta je, ti ćeš reći? Buke silne, ne. Suštinski javljaju se roditelji da pitaju na koji način mogu da apliciraju za tu molbu. Ja im objašnjavam kako uopšte da dođu do tog upravnog odbora gde mi odlučujemo kome ćemo donirati sredstvo, kome ne. Šta se dalje dešava, kako mogu da izvrše uplatu, kome se javljaju, za koje dete, koliko novca, koliko smo do sada prikupili. Dakle, a ima i raznih pitanja, javljaju se ljudi da nas pitaju da li možemo da im pomognemo da vrate kredit, na primjer. Zaista ima raznih... Podrži život time što ćeš vratiti nekom kredit. Život je život, na koji god način ljudi žele da ga podržimo. Tako da ima raznih pitanja i nekako mora biti tih snalažljivih različitih odgovora. Prvi put čujem, šta juče je bilo? Da, juče me zvao neki gospodin, odnosno ne, napisao je mail i zaista jeste teška priča, sad nebitno, on je na primjer invalid i nema novca da prehrani svoju porodicu i podigo je kredit pa je pitao koliko smo u mogućnosti da pomognemo da se isti vrati. Ali da mi samo zaista pomožemo bolestnoj deci, to bi trebalo da se zna. To je jezivo koliko je zapravo nebriga ljudi koji čine državu, ne pričam samo o ovoj vlasti, da ne bude samo prijem po ovoj vlasti, mislim isto i o prethodnoj vlasti. Koliko je ta nebriga neverovatna, mislim, transparentna, i koliko ljudi se na razne načine, imaš bukvalno ljudi koji su na ivici bede, koji umiru od gladi. Mi smo, da ne bi bili svaštari, mi smo se registrovali na pomaganje deci do 21. godine. Dobro. Sve preko te starosne granice. Do 21. Negde smo morali da podvučemo crtu, jer onda, znaš, bilo bi svega i svačega.
Što je sjeć kao ovaj čovjek za kredit. Da, ali to je stvarno. I zapravo smo registrovani na unapređenje zdravstvene i socijalne zaštite. Što dakle, ne znači samo da pomažemo. Evo ga, on pušta SMS gitarista. Jeste, jeste, 5-7, 5-7. Nije pokazio nešto na Facebooku. Jel bi se pustio? Bravo, kraj. To je Johnny bre. Evo svi su, vidi. I peja, ceo band, vidiš. Evo, tarpa bre moja. Tako je, tako je. Dakle, poenta je u tome da smo mi, dakle, registrovali na unapređenje zdravstvene i socijalne zaštite, što je mnogo širi pojem nego zapravo samo prikupljenje sredstava za bolesnu decu. Jedna od akcija koju smo uradili, koja mi je bila jako mila i draga, jer sam bio prisutan tamo, obično nisam, upoznao sam samo jedno dete od sve dece koje smo radili, ali u jednom trenutku neko je renovirao neko obdanište u Ubu koje je stradalo od poplava i onda smo mi donirali posteljinu, čaršave i to je bio fantastičan moment kad smo se Kaj i ja pojavili i ovako 400 male dece od 4, 5, 6 godina stoji i peva nam napolju. Pripremili smo čitavu priredbu. Raspametio sam se od toga. Pripremila me je utarpa jedan galvanajz da vas galvanizuje ovde u studiju Radio Televizije Vojvodine. Uživat ćemo muzičkoj numeri Eutarpe, onda nastavljamo razgovor Podržite život i dok pesma ide 5-7-5-7. We'll be right back.
galvanizirali smo se svi zajedno ovdje u studiju Radio Televizije Vojvodine uz Euterpu, njihovu verziju ovog velikog hita Chemical Brothersa. Naravno, vidjeli ste u toku izvedbe numere poziv da na 5757 push that button. Vrlo jednostavno. I to je ono što treba da uradite. Katarina i Sergej, podrži život, podržavamo. Podržavamo. Normalno. Ja sam ovdje umeđu vremenu sastavio jednu pesmicu. Dobro. Nije dugačka, nije baš ni hajku, a čak je kraće. Ovako zvuči. Kraće hajku. Ako si vredan, pošalji B na 5757. Bravo. Bravo, svaka čast. Ja ti čestitam. Napravići takvu majicu. Da ti to piše na majicu. Da. E, može. Pa dobro, ima to svašta što može da se izrimuje. Svojim B. Sa logom. Evo se ću obet, ne, pa ovim. Ovo ću ti napraviti. Pošalji B. Evo ja ću da uslikam sad to, pa ću to ti namolim na majicu. Katarina, dok on fotografiše, čisto onako, koje su onako neke najosnovnije stvari o fondaciji Podrži život koje oko ljudi koji možda eventualno ne znaju bi trebalo da znaju? Da. Pa možda ono što je najzanimljivije jeste i najbitnije negde, da mi novac ne uplaćujemo nikada direktno porodicama, tipa odlučimo sada da doniramo i kao damo samo porodicama, nego isključivo klinikama ukoliko je u pitanju neka operacija ili ukoliko bi trebalo da se kupi neki lek, dajemo novac isključivo apotekama kako bismo izbjegli bilo kakvu varijantu malverzacija i novčanih, tako da uvek doniramo samo institucijama. Također možda bi bilo dobro da spomenemo na koji način, šta je sve potrebno ako neko hoće da... Da ne bude institucijama, kad stigne predračun, dakle, kada se ljudi dogovore sa bolnicom, onda bolnica pošalje predračun nama, mi uplaćujemo direktno bolnici. Jes, ali mi moramo da imamo bukvalno svaki dokument crno na belo, jer nam je jako bitno da sve to imamo po redosledu. E sad, ono što je bitno, na primjer, kada neko želi da aplicira za tu molbu, kada nas pita, ok, ja imam bolesno dete, šta bi trebalo da uradim? Dakle, na našem sajtu www.podrživo.com postoji molba za pružanje humanitarne pomoći. Kada kliknete tu, trebalo bi da vam se otvori pa neka varijanta formulara koji bi trebalo da se popuni. Pored toga, bitno je da roditelji skeniraju kompletnu lekarsku dokumentaciju i da nam pošalju taj predračun. Tako je. I ukoliko eventualno skupljaju na svom nekom tekućem računu, možda bi bilo dobro da nam pošalju izvod iz banke koliko trenutno imaju novca na tom računu, kako bismo znali koliko mi bi trebalo eventualno da dodamo da bismo došli do te konačne sume novca i dete poslali na lečenje. Koja je ova aktualna trenutna akcija na koju ste fokusirani? Lazar Majstorović, 20-mesečni dečak, čini mi se da u poslednje vreme je toliko ta priča u medijima, hvala Bogu, da svi sada znaju, tumor na malom mozgu, tumor nije metastazirao, ali mu je neophodna hemoterapija u Francuskoj, tako da skupljamo pare sada za... Zapravo to nije, izvinite, prekidam, dakle, odstranjen je tumor, pošto on ima 20 meseci, hemoterapija bi bila pogubna za njega, ali postoji neki institut u Parizu koji radi neku kombinaciju hemoterapije sa matičnim ćelijama. Znači, što bih rekao da moji prijatelji malo ga ubijaju, malo ga oživljaju, ali oni daju, njihov procenat uspješnosti je 100%. Znači, oni daju 100% garancije da će dete biti izlečeno i zdravo. I za tu je, to košta 184.000 eura. Mi smo imali u prošlosti dobre iskustva sa lekarima, uglavnom Nemcima i Italijanima, koji su vrlo voljni da prime dete i počnu da ga tretiraju pre nego što stigne novac. Znači, oni su stvarno bili... Dobro, rade u napred. Da, ne, oni su rekli, ok, dajte dete, pa vi skupljate pare, pa će mi... Međutim, to, nažalost, nije slučaj sa svima. Sa Nemcima i Italijanima zaista uglavnom jeste. Francuzi su onako manje više insistirali se uplatiti novac odmah. Međutim, Milan Biševac, igrač Crvene zvezde Liona, gde je sad i reprezentacije. Da, ne znam da li je u Lionu, pare se... Ne, u Lionu, sam u Lionu, ja mislim. Da, da. Biške je, dakle, nazvao kliniku, založio, dakle, svoj obraz i integritet i rekao, evo, mi ćemo dati šta imamo, skupili su se neke pare i poslali smo dete, mislim smo kratki još nekih 20-30 hiljada, više ne znam koliko, ali oni su primili dete, počeli su da gledali. Recite, meni je to uvek bilo potpuno fascinantno da operacija, naročito deče, da se pomogne detetu da to košta toliko novca. Znači, to ja nikad nisam mogao da shvatim da li je moguće da zapravo... Šta to košta? U svetu to... Ne šta to košta, nego da u svetu uopšte, da neće recimo neko uzme i dete da spase džabe. Tabu razdiru, da. Ne, neki su polagali Hipokratovu, neki Hipokratovu zakletvu. Mislim, znaš, to je... Mislim, sad to je tako kako je. To su se sve, kako bi ti rekao, ozbiljne... I meni je to, moram priznati, jako licemerno.
No međutim, jednog dana kad se bude naš zdravstveni sistem osovio na noge, onda će se neko setiti da naši stručnici i dalje operišu po svetu, jedino što nemaju gde ovde da operišu. Ono što je bitno, prihvatamo uglavnom decu koju je država odbila. Dakle, to je možda, kada im se onako pozatvaraju dva ta vrata... Pošto država odbija po defaultu svu decu, onda dakle mi prihvatamo svu decu. To je vrlo jednostavno. Da, ili svud. Recite mi, ima ovi nekih, recimo, donacija pojedinačnih, znači... Kako ne? Ili čak ovih anonimnih, znači neko... Da. Jednostavno donira fondu... Kako ne? Javljaju se ljudi iz svak... iz bukvalno... odakle god, ne bismo... Australija, Novi Zeland, Nemačka, Amerika. Znači, zaista neki delovi sveta na koje nikada ne bismo ni pomislili. Dakle, ljudi hoće da doniraju i 10 evra, i 100 evra, i 1000, koliko god mogu. Čak se javio neki čovek, ovo je isto zanimljiva priča, na primjer, on radi deratizaciju, ali je hteo da, na primjer, besplatno odradi nekim ljudima, odnosno ne da uradi besplatno, nego da im odradi to, a da novac koji bi dobio ne uzme za sebe, već da prosledi nam. Dakle, čini mi se da oni ljudi koji opet imaju manje novca su više željni da daju nego što... To je istina, to je nevjerojatno. To je ljudi koji imaju manje novca, koji sami su negde, naš... Oni malo da se više para su malo nedodirljivi, kao boli hud. Oni će dopiru savesti. Ja dalje u suštini pričam da je mnogo bitnije taj jedan SMS mesečno, 100 dinara mesečno je mnogo značajnije nego 5000 eura jednom i nikad više. A ljudi to rade, ljudi pljunu 500 eura, operu savesti kao, ok, ja sam nešto uradio, dao sam, ćao. A zapravo tome nije poenta uopšte. Nastavljamo priču vrlo brzo. Hoćemo? Da, reklamni blok imamo, pa onda za vreme reklama 5757. Mogu da izreklamiram čipsi u reklamnom bloku? Pa, možemo da vidimo. Ja znam šta mene pitaš, jesam ja direktor marketinga, nisam. Ja ne znam stvar... Domaćinski. Najverovatnije. Dakle, kao što ste navikli, idemo u reklamni blok. Ja sam uvek bio protiv toga, ali kad već mora... Šta ću kad moram? Uživajte u čarobnom svijetu vodenih užitaka, u svijetu najmodernijih sauna, svijetu masaža sa dodirima koji liječe i spa beauty centru za ljepotu koja traje. Wellness kakav zaslužujete. Banja Vrućica, u srcu prirode. Ostavljao sam mu nešto za smirenje. Što si mu? Nikad nijesam vidio da neki čovjek ovako brzo zanemoće od nekog preparata, vidio ga ne znađe. Pa to što sam ostavio nije za ljudi. Ne, no za konje, za koga je, hajde, ja da ne bi. Pa jeste za konje, za priplodnog pastuva koji sječe sa rasne kobile prilikom priploda i oča se smiri. Ti si bekanu u kafu sipa konjski tranquilizer. Jeste, spreman sam i za mnogo gore stvari, samo da bi sačuvao ovaj jednoplaćen posao. Što ćemo Brakošu da reću, vidi ga na što liči, ja da ne bio, hajde. Pa on ništa, da je bekan prekobrojne i da mora napustiti posao. Što ti sad na mom dlanu skakućeš? Nisam devojka tvoga druga. Sve vas vidi, svemirska policija. Ja hačim vama. Što moja, vidi ga jedan... Šta je ovde? Uvek spremni za rad, druže Brakuše. Radimo, evo. Aha, šta je Bekan, na šta ovo liči? Ne, to je to moja. Ma ništa vidiš. Ja to usput. Šta ti kažem, vidi se ko radi nešto drugo. Da ti rečem, ja nema to veze što sa njim, ali uopšte je nebitno, ja predlažem da mi to završimo na brzinu i da njega pošaljemo na jedan izvesno vrijeme, duži odmor za uvijek. Voli se, voli tvoja zver, bokljeg svetle gore s pesma Siona, moja devojka je jako zgodna zrbaka. U svetu postoji jedno pravo. Jezivo. Ja svejedno moram da donesem odluku ko od vas više neće raditi ovde. To je bar jasno. Odluka je bila više nego laka. Koki, hvala ti na
svemu što si za ovu firmu radio do sada. Ja? Pokupi prdnje i izlazi napolje. Pa kako ja, šefe, pa vidi me kada market stadiram, čitav život se drogira, vidi me normalan. Koliko puta, djece, pa, koliko puta si dubila. I ovakav mi je korisnije od tebe. Kupi prdnje i izlazi čoveče. Nemam vremena, ja sam... Joj, kukala mi žena moja nevjerna, joj, šta ću sad da radim? Dođi, dođi, koki kod mene da to utješim, ajde, padni mi na grudi, ajde. Ajde. Pet, sedam, pet, sedam, nije teško zapamtiti ova četiri broja i ukucati... To su dva broja, samo se ponavljaju. To su dva broja, kaže Sergej, samo se ponavljaju. Pet, sedam, kapiraš da se treći ponavlja kao prvi. I četiri... Dobro, ja se... Nisam iz matematike nikad... Ma vidim, zato pokušam ti pomogu. Dobro, ali bitno je pet, sedam, pet, sedam, da to zapamte ljudi i... Pa da, pa da. Šiknu, ono, samo moraju nešto staviti, bar nešto. Mora neki karakter, da. Karakter. Ne može prazna poruka. E, jesno. Neće prođi. Non pasaran. E, nego da mi malo popričamo kako vi onako promovišete Dobrka. Što podrži život. To mi ono, mislim, pored majica koje nosimo, evo i Sergej, ja i Katarina, da, onako malo ima šta ima, tu žurke, humanitarne, pazi, neko, svega ima sve. U suštini sve je zasnovano na dobroj volji, na neverovatnoj improvizaciji, kako padne lopta, ono, kao Zidano protiv Bayer Leverkusena, mislim, samo je bitno odaslati u rašlje. U suštini se ništa nije mnogo promenilo od mog inicijalnog izlaženja u specijalku o Velikom bratu i kartona koji sam našao ispred studija i markera koji sam tražio od organizatora. Zapravo je, kako bi ti rekao, odjedanput ljudi se sami pojavljuju. U ovu fondaciju su ljudi došli sami, osim Kaje koja je pozvana. Zapravo i ona nije pozvana i ona se nekako namestila. Znaš, onda me u jednom trenutku zove me neka osoba i kaže, dobar dan, ja sam Verica Šegan, knjigovođa, čujem da hoće da osnovite fondaciju. Ja sam ja išao po televizijama i pričao, hoće napred, treba se napravi fondacija, mora da se sistematizuje i tako dalje. I onda kaže, verovatno će vam trebati knjigovođa, ja bih volao da bude knjigovođa vaše fondacije. Ja sam rekao, dobrodošli, ona je sad naša knjigovođa. Radovica Rstić, koji je bio u tom trenutku zamenik gradonačelnika Valjeva, kaže, vidi, Brazo, ja isto imam neku fondaciju, mogu ti na baba, on radi papir. Onda je u trenutku Kaja, koju sam upoznao preko zajedničke prijateljice, se sedimo na večer i ona kaže, ja bih volao da radim, hoću da radim neki posao, hoću da radim nešto, hoću da radim nešto humano, nešto što ima smisla, nema pojma u tom trenutku da imam fondaciju. I ja kažem, sestra slatka, treba nam osoba, dođi. I tako da su se ljudi sami javljali. Tako se recimo kompanija Marbo, koju sam izreklamirao u ovom predreklamnom bloku. Kojeg nije bilo. Kojeg nije bilo. Zapravo je to bila jedina reklama, što sam ja rekao. Dakle, kompanija koja se bavi tim proizvodnjom čipsa domaćinskog, s kojim imam divnu saradnju, rekla, ok, ajde mi ćemo ovako, pošto oni štampaju prave zalihe čipsa, dakle, recimo koje traju nekih 3 meseca, oni naprave milion kesica. Dobro. Ajmo celo jedno, dakle, zalihu tih milion kesica, dinar od male kesice da ide u fondaciju, a od velike kesice 2 dinara. To je bio njihov predlog. Zapravo Dunja Ivanović, koja je u tom trenutku bila direktor marketinga Marba. Onda se pojavio Nikola Pavlović, koji je otvorio neki fast food u McKenzie-voj, pa priče. Pa je došao, pa rekao, ja bih volao, pa dinar od svega što prodao, svakog ćevapa, od svake pljeskavice, svakog batača, to ide u fondaciju. Pa fudbalski klub Železničar Inđija. Najdivnija priča na svetu. Slušaj, najdivnija priča na svetu je fudbalski klub Železničar Inđija. Iz Inđije, da samo naglasimo. Da, ovom prilikom pozdravim i veliki smo verni fanovi navijači i doćemo što pre neku utakmicu, sad kad je lepo vreme. Su stavili, oni igraju našim dresovima, znači njima na dresovima piše podrži život i 5757. Fantastično. Oni su recimo neka, sad nećete se ne ljutiti, valjda naši prijatelji dragi, oni su neka treća liga ili tako nešto. Mene pita ženu. Jes, hvala, i ja tebe pitam. Ja ne pratim baš za sve. Ne, fudbalski klub, da, Železničar iz Inđije, dobro sam rekao, tako je. Železničar iz Inđije. Jer ima dva, ima i FK Inđija, mislim. Da, oni su ovi prvi. Fudbalski klub Železničar iz Inđije. Moj, vaš omiljeni fudbalski klub. Fantastično. Pa teniski amaterski savez. Juče teniski amaterski savez, pa onda naš ambasador. Da, imamo i ambasador. Onda smo recimo za godišnicu fonda odredili ambasadore, ljudi koji su promoteri fonda zapravo. Pa su tu i momci iz državnog posla, i Zoran Kesić, i Ivana Španović, i Milica Mandić, i Savo Milošević, i Bojana Stamenov, i Nikola Đuričko, i Nina Janković, i Tamara Dragičević, i Marcello. Sky Wickler je napravio pesmu. Mislim, gomila, ono, ljudi, stvarno je to ovako zdušno odradilo. Vi ste sigurno svesni da ste digli ovu priču na jedan zaista visok nivo. Ja sam jako... Vrlo sam svestan. Od fondacija koja
će zapravo, verovatno i u budućnosti, najbolje raditi za pomoć deci? Pa ja se iskreno nadam, zato što prvo mi ne mrsomodimo, to je jedna stvar. Ja se sećam momenta, zapravo zašto fondacija, momenta kad je mene Rambo zvao za malu Tijanu. I kad smo krenuli da tražimo, mi smo otišli u Telenor Telekom, tražili SMS broj, pa kao znate, ne može, to mora da imate fondaciju. Onda smo našli fondaciju koja je tražila, rekli, nema problema, mi ćemo to da radimo, tražimo 20%. Čega 20%? To sam i ja pitao. Preko čega 20%? Znači, mi treba skupio 1.000.000 eura da se dete operiše, a vi ćete da uzmete 200.000 eura na ime čega? Kancelarija, faksova, struje. Jezivo. Šta gradite hidrocentralu? Znači, to je neka ekipa koju bi ja spržio napolno. Dakle, mi prvo ne mrsomudimo, ljudi, ja mislim da ljudi veruju nama, kapiraju jednostavno, ljudi valjda umeju da prepoznaju laž, bez obzira što su lagani konstantno za njih 1.000.000 godina, ali mi se kapiramo da ne mrsomudimo i zato sam okupio ekipu zaista onako individua koji su vrlo od ugleda i u upravnom odboru i za promotere. To su ljudi koji su stvarno neokaljeni u svakom smislu. Fantastično. To jeste smisao... I to jeste smisao cijele priče. Jer ja mogu biti ovakav i onakav, ali... Izvolite, tu smo transparentno svi. Tako da, šta smo još? Da. Žurke. Ne žurke, pre žurki imamo reciklažu. Pre žurke. Set reciklažu. Dobra. Tako je, set reciklažu, ako imate neki elektronski otpad, tipa monitor, kompjuter, šta god, pozovete set reciklažu, oni dođu na vašu kućnu adresu, predate taj otpad i ukoliko potpišete da taj... Stari kompjuter. Na primjer, šta god, potpišete, dakle, da ta suma koju biste vi dobili za otpad koji ste dali ne ide vama, već ide fondaciji, onda i set reciklaža duplira tu sumu i tako nama. Tu istu sumu doda i ona. Tako da, zaista, isto samo inicijativno su se javili, vrlo lepa priča. Tako je. Ima još ljudi, ljudi se stalno javljaju. Jutros mi je, to jest juče, mi je baš Dunja Ivanović, koju sam spomenuo, bivša direktorka marketinga Marba, zvala da je jedna velika kompanija, neću da kažem ime dok se ne dogovorimo, želi da napravi dugotrajnu saradnju s nama, što sam ja onako baš srećen. To je dobro, što više odgovornih društvenih kompanija... Tako je, vrlo bitno i to se širi. Ljudi zaista hoće da učestvuju u tome. To je nevjerojatno koliki broj ljudi se javlja. Znači, evo, jutro sam se javio, tu mi je Radojica upravitelj čitao neki tip koji pravi neku vodu, pa hoće da nešto deo te vode ide, mislim, ne znam šta god. A hoću da kažem da se stvarno gomila ljudi javlja i to je fantastično. Jer zapravo šta je? Cela poenta o ovom fondu nije samo prikupljanje sredstava za bolesnu decu. Cela poenta da ja mislim ono što je Svetislav Basara, član našeg upravnog odbora, napisao u zaglavku naše fondacije. Kada otvorite sajt naše fondacije, on je napisao nekoliko uvodnih rečenica i kaže, prva rečenica je: srpsko društvo ima jedan veliki problem. Ne postoji. Da. Mislim da smo se mi negde zaglavili u jednom strašnom kanalu odsustva svake empatije, odsustva upućenosti jedni na druge, gde neko svako gleda samo svoje dupe, svako gleda da otme neke pare, ako ne može da ih zaradi, pošto ne može da ih zaradi, živi u takvom sistemu. I to je onako, postali smo čudovišni ljudi. I ja sam zapravo prvenstveno iz razloga neke empatije pokrenuo celu ovu priču. I ljudi to razumiju, ljudi su žedni toga. Ljudi su žedni toga da budu ljudi. Ljudi su žedni ljudskosti. Jer je to ono što im je uskraćeno prilično u celom ovom smutnom vremenu svega i svačega. I mislim da je to ono što je vrlo bitno. Sljedeća instanca koju hoćemo da radimo je da sa doktorom profesorom Ratko Božovićem, koji je vjerojatno jedan od najvećih sociologa u ovom delu Evrope, hoćemo da napravimo jednu platformu gde hoćemo da idemo po osnovnim i srednjim školama u celoj Srbiji i da držimo deci predavanje, da pričamo s njima na temu empatije i koliko je bitno dati drugu pola sendviča, koliko je bitno drugu koji nema patike dati svoje stare patike, koliko je bitno uopšte biti upućen čovek na čoveka. Jer to je jedino što može da spasi ljudsko društvo generalno. Moram da ti prekinem, bila sam prošle nedelje u dečijem vrtiću, Terazije se zove, i sada oni su pravili nešto što su prodavali na ulici i taj novac koji su prikupili su donirali nama. I sada sam ja išla da ih pozdravim i da im se zahvalim. I oni su imali, neki od njih su imali majice Podrži život, i sećam se da sam došla i da su oni prepoznali majicu i na meni, i onda su rekli ovako kao: jao, Podrži život, a ova vaspitačica je pitala kao: pa dobro, šta oni rade, šta oni, kao, oni su onako glas vikali:
oni leče bolesnu decu. I onda su tako, toliko su bili slatki, mislim, oni koji imaju, ja sam ih pitala odmah koliko imaju godina, rekli su 4, 5, 6, ali eto, to što si sada pričao, lepo je da oni sa 4, 5 i 6 godina, uopšte imaju svest da neki ljudi tamo, tako je uopšte hoće da rade. Naravno, to je zapravo najbitnija stvar u cijeloj ovoj priči, to nije samo... Zato smo registrovali unapređenje zdravstvene i socijalne zaštite. To nije samo priča o tome, ok, dajte neke pare, pošaljemo dete da se operiše i kao super. Ne. Vjerozno da podignemo svest. Apsolutno. Ljudi da razmišljaju kako pomogu jedni drugi. Bitno je dizanje svesti. Pre ja napoju stojim, dođe jedan čovjek, nešto, užasno mi poznat. Kao da sam ga na televiziji vidio. I da, izvini, vrlo bitna stvar, pre nego što pređeš na tog čovjeka, jednog tamo. Svire neki nešto, nešto. Svire nešto. Ne moramo odmah te vidimo, samo svire. Kao neki, kao zavisno. Da, ono što smo počeli da radimo, su ove majice. To su ove majice koje ima Kaja, koje imaš ti, koje imam ja. Dakle, naš prijatelj Deki, koji ima firmu Munze Konza, to je za sad neki prvi turnus, tek ćemo ih dizajnirati još. Napravili smo sad nekoliko tih 7-8 nekih dizajnova raznih. Ja sam tražio ovaj neki Kaja ima ovaj veseli. Imam ja veseli. Imaš i ti taj veseli. Ja sam tražio ovaj funky, ovaj retro 70-te. I taj koji si nosio ti su uglavnom, to je specijalna edicija napravljena za Crvenu zvezdu, za igrače Crvene zvezde. Imamo još neki koje sad nažalost nemam ovde, neki su crveno-beli, neki su crno-beli naravno. A taj dizajn nosio Milorad Mažić sad na zadnjem derbiju, cijela njegova sudijska šestorka, samo sa zelenim tim. Kako može to da se... E, upravo to hoću da kažem. Dakle, prodaje ove majice u ovom trenutku, dakle, 2000 i do 2200 dinara. I možete da je poručite, ostavit ćemo sad neki broj da to može da se poruči. Krećemo sad neku ozbiljnu prodaju tih majaca i naravno ceo prihod od majica ide u fond, odnosno ide u deci. Tako je, možda nekad se jave putem Facebooka naše strane. Nekad se jave putem Facebooka, ko će majicu, mi ćemo da okačimo. Podrži život na Facebooku. To još nismo, tako je. Okačit ćemo sve dizajne majice, pa možete je birati, možete je kombinirati, možete kažete hoću ovo, hoću ovo, hoću ono. Onda mi je malo skuplje, 2,5 dinara, dobro bože moj. Pa dobro, šta? Možeš, slobodno čovječ. Neki čovjek, ne znam, uopšte ne znam. Neki čovjek. Startuo me, kaže, uzmi disk. Ja rekao, dobro, ja uzmem disk. Kaže, Branimir Rosić. A poznat mi je nešto kada sam ga na televiziji vidio. Rosić? Što onda dođe vam Rosić iz Nedeljnika? Ne znam. Ali ne znam, on je rekao, hoću da Sergej sa mnom peva. Ali ne znam da pevam. Pa znam, imao neki band, nešto sviraš ti pevaš. A šta da moram ima? Otko znam, da snim? Ja to radim po kući. Čuo sam neki glas, možda bi trebalo da izađeš da pevaš. Pa ajde pomognemo čovjeku. Pa nemoj da se naljuti nešto. Neće bre fin čovjek. Ajde. Čovjek lala kako može se naljuti. On će valjda posle da ono, jel da pošalje poruku. Oće, mora. Na 5-7, 5-7. Oće. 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 Znači, Sergej i Branimir Rosić zajedno. Sergej Rosić. Sergej Rosić. I Branimir Trifunović. Uživajte, ovo će biti spektakl. Uživajte ako možete. Do sada izvedeno. Dakle, šta da vam kažem. Kad bi bio Maradona, živeo bi kao. Kad bi bio Maradona, Božjom rukom bi dao gol. Kad bi bio Maradona, nikad ne bi promašio. Kad bi bio Maradona, ni Pipe se ne bi plašio. La vida es una tombola, de noche, de día. La vida es una tombola, y arriba, y arriba. Život je tombola i noć i dan. Život je tombola, živeti ga mora sam. Sedeo na tronu, padao na dno. Živeo svoj san, el pibe de oro. Svet je kao lopta, poludeli balon. Kad bi bio Maradona, živeo bi kao. La vida es una tombola, de noche, de día. La vida es una tombola, y arriba, y arriba. Život je tombola i noć i dan.
život je tombola, živeti ja mora sam. La vida es una tombola, de noche, de día. La vida es una tombola, y arriba, y arriba. Život je tombola, i noć i dan. Život je tombola, živeti ja moram sam. Tombola, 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 tombola. Kad bi bio Maradona, živeo bi kao 1000 zvezda na nebu, a samo jedan šampion. La vida es una tombola, de noche, de día. La vida es una tombola, y arriba, y arriba. Život je tombola, i noć i dan. Život je tombola, živeti ja moram sam. Što bi mladi rekli, Branimir Rosić, featuring Sergej Trifunović. Deco, ja imam jednu sposobnost još od osnovne škole, da ako mi se nešto baš dopadne, to slušam, percipiram i napišem pesmu. Da. Tako da sam ja za vreme u vaši izvedbe napisao pesmu koja se zove Branimir Rosić. A ako nije problem, ja bi to da... Samo izvolite. Evo, vidi kako to napisano, znači to je sad na licu mesta. To je trodupli hajkuje. Pa totalno, da. Trostruki hajkuje. Evo ovako, ovako. Evo trodupli. Uvek kada pomislim na Nosić, kakav ima naš Branimir Rosić, podsjeti me likom, podsjeti me delom, na jednog što je jednom prolazio selom. Lak na ruci, težak na gitari, ali je pevo taj što šumi ga stari. Volo je tombolu u D-molu, nađak čovek bio je on dovek. Ova pesma ima razlog vredan. Pošalji SMS na 5-7-5-7. Ti volim te, daj to. Daj to, onako sad pripremi novi album. Taman će nekako da kaver. Potpisat ćete autorska prava i onako funkcionišu. Sve u zemlji. Da, autorska prava posebno. Mada pazi i to B što si stavio tu. Super B. Pa pričat ćemo o tome, da. A, zbog Branimir? Pa da. Pa dobro, kolega, mislim... Nemoj dođi štulić da se pojavi ovaj. Šta je problem, kolega, mislim da se... E, ali odlišta ti ova pesma, da? Pa dobro, je. Vidiš, može tako čovjek da prepeva. Ja sam na prvi tako prepevao od Manu Čao ovo. Pa da, svirali ste zajedno na njemu koncertu ovdje. Tako je bilo ovdje u Novom Sadu pre 3 godine, a onda u BG-u prošle godine. Bija na koncertu. Hali sporta. Čekaj, odakle se znate opšte? Pa pazi, palo je prepoznavanje. Iz Argentine. Iz Argentine, da. Preko Argentine, Meksika i to. Pa znaš što je bio? Bio je svjetski dan Roma ovde, 8. april, i to se dešavalo u tamo, SKC fabrika. Oni imaju divan prostor i onda su oni zvali mene, pošto ja inače radim to iza klinca na televiziji ovde Vojvode, na emisiju Hajde samo ovde nešte. I tema je bila da se odsvira kao neki rock koncert za male Rome. I onda, on je baš to veče imao koncert, i onda su ovi kao, znaš, možda se pojavi on. Tu, znaš, na svirciku, pa kao, okej, ako se pojavi dobro, ako se ne pojavi, opet dobro. I onda se on tu pojavio, onda sam ja kao malo se zezo za klincima, znaš kako izgleda na rock and roll koncert, izađe pevač, pa kaže ja, ovi kao, a? Kaže, op, kaže Manu Čao, ovi Manu Čao, i on čovjek, šta će naći? Ko Sergej sad i on je morao da se prihvati. A on je stvari rekao, Mani Čao, čiki, Mani Čao, Mani Čao. Misli da oni zovu njega. I onda posle, znaš, on odslušao to, odslušao je bilo, okej, onda ga je zanimalo kao, znaš, šta se dešava, ili imaš ti neki bend, ja sam rekao da imam bend koji se zove Branimir i neprijatelji. I onda kao, ajde, da, kao, gostovanje i to sve, i onda, ja mislio sam da je to kao neko, onako, info, onako, pod utiskom svih tih klinaci. Kad ono, stvarno, taj njegov drugar iz Makedonije, menadžer je zvao, ko ajde dolazi, i onda je baš bilo na bis ta numera.
Gdje je bilo odlično. Bio si tu na tom. Kako ne, bio sam na kojem, to je bilo na Spensu. Pa jeste, da. I onda je tako počela ta družba. Naravno, posle koncerta se uvijek dešavaju neke zanimljive stvari. I tu smo isto ukrstili sa gitarama i otpevali to. I onda je bio, već sam ga pitao tu, daj, znaš da ustavimo ovu pesmu, što da ne. I onda je on kao dao njegovu adresu. Onda je to išlo, kao baš autorska prava, radio Bemba, bao poslao čovjek. I na kraju kad sam usnimio, a taj album je sniman kod Đani Pervana u Sarajevu. Aha. Da, da. Je ti oproducirao? Da. On je najbolji producent na prostoru Stare Jugoslavije, bez ono... Ljudi njega znaju, on je bio bubnjar Darka Rundeka, a inače bubnjar benda Leto Štuke, divnog benda. I to je jedinstveni slučaj da je bubnjar producent i to fantastični producent. Da. I onda je to sniman u Sarajevu i onda posle kad je uzrečena informacija u smislu da on dobije tu pesmu, onda je on tu verziju postavio na njegov sajt. I evo sad dolazi ove godine ponovo. Od prilike da ti čovjek da žeton da ubaciš i da stvarno to iskoristiš. Da. Čekaj, kad je izašao ovaj album? Pa ima dve godine, da. Znači već dve godine. I za toga je stao Exit, oni su to štampali i na... Evo sad baš treba da se pojavi. I taj jedan spot, on se vrti već dve godine, ali treba kao da izađe na MTV i to. Mislim, to naravno da su sve lepi trenuci. Ali ovaj sad dolazak njegova me zanima, mi smo razmenili mail, zanima me da napravim dokumentarac, pošto uvek bude kad dođeš kao u emisiju, ej, kako to, kako ti to sa njim? Kako ti svoj mamo čao? I onda sad lepo pitaš linka, kada ti kaš? Ajde, evo ti objasni, tako da dolazi sad i bit će vjerovatno to. Samo mu pojasni da mora da pošalje stotinjak SMS-ova na 5757. Nema problema, 5757. To je veoma bitno. I to sa svojim jezivate gledam, da. Stojim godinom, stojim i pažljivo te gledam. Može Manu Čao da bude promoter, šta? Manu Čao. Može život da iznenadi. Šta je može da se dogovori, pretpostavljam. A reci mi, Branimire, mogu ljudi negdje da te čuju? Ono kao, imaš negdje nastupaš? Osim naravno da te vide na Radio Televizije Vojvodine. Tako je. Hajde da krenemo prvo o tom radu sa klincima. To od 2006. godine traje saradnje. Znači ja sam napravio jednu pesmu tad, prirodu čuvajmo, pazimo, i onda se posle javila potreba da se tamo ne pojavljam samo kao tako sa gitarom, pošto to naravno za klince nije obična gitara, već je leteća gitara. I onda 2007. već počinjemo sa tome, mislim, hajde sa mnom u obdanište, šta se tu dešava? To je koncept, da kažemo, zabavna, edukativna je emisija. I naravno ne stojim iza toga, samo ja, već ceo tim od urednice preko reditelja. Ja tu sa gitarom izgledam kao neki njegov, kao neki njihov drugar, malo krupni do duše, ali znaš, razvijeniji, da, to, i onda malo kao odsviraš tamo neke songove, ali dobro to ide, za sad imam preko 300 tih autorskih pesama, stvarno, i onda pokušavam, jedan album sam već izdao, mislim, samo dečje pesme. Samo dečje. Bravo, pa to je to slušao. A to možemo njega da pozovemo nekada, da, ovo je svježno, da nešto ću nešto opraviti. Pa naravno što da. Za proslavi, ili? Tu je električa gitara, tu sam ja vrlo radio. Znači ti si bre plodnio da od Branka Kockice, ja ne znam da li ima tu... Pa dobro, znaš šta, svi smo mi gledali to, onako, i Branko Kockicu, i Vlade Gile, i Gobac se nešto pojavljivo tamo na... Onda, ko je još bio... Znaš ti, uvek je sprega to, kao rock'n'roll i rad za decu, ja nikad nisam vidio da ovi iz druge dimenzije dolaze. Rambo je radio, fenomenalno. Tako je, Rambo je radio. Tako da, u principu isto je to. Ja dođem kao neki kreativni višebojec, napraviš pesmu, pa onda ideš. I uvek piješ vodu sa najčistijeg izvora. To je živo isto. Znaš, ali ti si uvek tu prisutan, non stop, jer mi idemo, nedeljno snimamo po jednu. Fantastično. I to izlazi odme, idemo obilazak, montaža... Oni nemaju ego, oni su direktni, oni ti kažu sve što mi znaš. Naravno, tu padne prepoznavanje odmah, tu nema mudrologije mnogo. To ima recimo, među glumcima važi da je najveći zapravo ispit kad ti odigraš dečju predstavu. Da. Jer deca nemaju živaca, oni ako ti provale da ih ti nešto lažeš, oni će odmah... Da, ti stvarno moraš da se boriš za njihovu pažnju. I ako si super, onda držiš pažnju, onda to oni gledaju. Pa jeste, znaš što, ja sam pričao tamo sa tim vaspitačicama, onda su one objasnili da je to i u stvari zbog frekvencije glasa, pošto svako ima svoju frekvenciju, to ode neko tvoje naravno stanje. Sad je meni bilo lakše, zato što naravno okolo uglavnom su vaspitačice. Okolo salata. Da, i onda se pojaviš ti sa gitarom i odmah je zanimljivije. Naravno, o čemu sad govore te pesme, govore... O, pazi kako hodaš, kako gaziš u ulicu, do ususaurus, dino dinosaurus. Pazi, ne beži se ni od teme, znaš što su i kao, pa oni kao igraju kompjuter, pa što da ne igraju, pa to je njihovo okruženje. I treba sad da svedemo komunikaciju na taj level da mi njima objasnimo, jer oni su sad brzi, to kao telefon, evo,
Znači, mama i tata mogu da pošalju 5-7, a može i neki klinac ako mu se dopadne. Znači, oni žive tu priču. Tako ne treba bežati oko toga. Kompjuter jeste njihov prijatelj, ali naravno i da jeste fora i da izađu u prirodu i da se osjećaju. Bio bi naš da smo se rodili kasno. Tako je. Mi smo imali klikere i ono. To je bilo drugačije sve. Nego vas dvojica sada da izvedete još jednu muzičku numeru. Ne, reći smo sam će, neću smeti, ne znam stvar. Zašto? Ne znam stvar, neću da peglam, ne znam stvar. Vidi, znaš da je tamo nekako. Ustići, nemojte me nagovarati, izgubit ćemo vreme. Ako se vidi ovakve stane stvari. Ovo je novi singl, zove se Tako se to radi. Tako se to radi. Slušao sam pažljivo šta je Sergej pričao, naravno i prijateljica ove. Katarina. Pa da, Katarina. I ona kao šta se dešava tu kao u našem sistemu. Otprilike ta pesma govori o tome. Ona kaže Tako se to radi. Ali da ne bi ja sad bio mudraca istoka, ajde tamo u akciju, može? Može, ajde u akciju, a ja da se zahvalim Katarini i Sergiju da su shvatili i podržali život. Hvala ti puno. Mislim, 5-7. I mi tebi. I na ovim divnim pesmama. Da. Mi ćemo da odzvukamo. Hoće ti izljubim. Hvala mater. Ovo je prvi put da ti ja radimo... Hvala ti. Izvini, nisam došli mi doli. Eto kako se šef ponoša. Ovo je prvi put, brako se, da ti ja radimo razgovora, da se vidimo. Sjeste to? Ja, to je tačno. Da. Obično sam dosta oko njega na radiju. Pa ja nisam baš da se vidim, za razliku od tebe. To je živa istina. Pa. Hvala vam, deco. Hvala ti puno. 5-7. Vidimo. 5-7. Vidimo su na tombala. Rosiću, čuli ovu pesmu, evo ti ovde na kaučuku. Može. To može. Bio bi ja rock'n'roll star, da sam u politici, da sam ministar. Ljudi, nije fair, živim kao ker. Treba mi novi menager. Ovako za noć mladim dolar i cent. Treba mi novi producent. Al' nisu krivi oni, već sam kriv ja, što ne znam šta treba da se zapeva. Pa malo, malo sudba, malo udba. Pa malo, malo sudba, malo udba. Umesto gitare dođe truba. Pa novu godinu odradim na trgu, uz koju si zamacu i kvalitetnu cugu. A za dan grada opet sam tu. Ne odbijam festival ni slavu seosku. Ljuba, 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 ma ti je ljuba, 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 ljuba. Gde je ta lova? Lova ništa, račun samo na ruke. Tange, frange, bez pomuke. E tako, tako se to radi na estradi. Ma tako, tako se to radi. Od toga mi se gadi. Oje! Koki, jel imaš da mi daš ono? Beka je malo prez popio tablaci. Pa, ne radi me uopšte, daj mi još jedno. Pa nemam više, znaš ti koliko košti uopšte konjski tranquilizeri? Pa daj mi, ne mogu da izdržim ovu napetost zbog otkaza, daj mi. Daj. Ovo napetost, ja sam dobio otkaz. Ideš, ajde, nek ti je sasreća živ bi, ajde, čestitam ti, sasrećem, ajde. 45 godina smo zajedno radili, tako, vidi ovoga, ovo je strašno, majke mi, to je hvala, to je prijatelj. E, ako su prijatelji, daj mi jutro platicu. O, nije više, sjedi malo, smiješ se. Gotovo. Dovaš. A jeste gotovo, evo, spakovao sam stvari, šefe. A to? Spozdravimo. A po ovoj nove sistematizaciji, ukoliko nema kaveza sa Mungosom u prostoriji radnoj, ukoliko nema, kao što je to kod nas slučaj, mi nemamo Mungosa u prostoriji, onda, to je kaveza sa Mungosom u prostoriji, onda je dozvoljeno da 3 čovjeka obavljaju radnu delatnost. Tako da si ponovo primljen na posao. Dobrodošao.
Hvala. Epa, da se... Ne znam da li je to dobro ili loše. Čestitam, ajde, živ bio, da se žljubimo. Ajde. Sam Petero. E, hoćeš sad da mi daš tabletnicu? Doneš ti sutra, nijem sad, stvarno nijem više njena. Izdrži malo, strpi se. Hvala ti puno.